tunelu koji vidite da je već jako velik, ali je ipak došao još ovo ljeto nastupati s nama, jako je već učenik petog razreda, pa još jedan pljesak za Gabriela. Hvala ti puno! Gdje su naše voditeljice? Molim vas, preuzmite posao. Dica celoga svita voli drcat, a veli nas uvijek očaju format. Da sedimo s mirom, njima bi se stilo, al tako ne more i nikad ni bilo. Pjesmu Takvi smo paca izvešće nam u duetu naša učiteljica Sanja i Ante Škoda. Zaplješćimo im. Sad će i učiteljica zeznu tekst, 100%. Već vidim. Ja ću sad biti mama. Može? Smo spremni? Znate što treba? Crikvu moraš mucat, po kući ne smiš skakat, na ulicu nemoj majmunat. Kica još! Od sata ne smiš bižat, nemoj se sa bratom karat, nemoj mi po cijeli dan frajat, budom si sa knjige čapat. Bubat i tamo di ne tribaš pijat.